Bunu şimdi ne yapacağız şunu ya? Tragovima naših predaka. Duhovima očuvani zlatni običaji od zaborava zauvek sakriveni. Božić je. U srcu Homolja tradicija se nastavlja. Vekovima očuvani vlaški običaj od zaborava zauvek sakriveni. Ajde la koljencu, bej! Kolende na Badnje veče i ove 2004. godine u Domu kulture u Melnici. Proslavimo kolende kao i uvek uz muziku i igranku do zore. Dođite da zajedno proslavimo kolende, tradiciju i običaje vekovima čuvane. Kolendari, Badnje veče u Domu kulture u Melnici. Dođite, uverite se sami vlašku tradiciju kako čuvaju Melničani. Puna cara lođu, jebaj puna lukraću. Vekovima očuvani vlaški običaj od zaborava zauvek sakriveni. Dođite da zajedno proslavimo kolende, tradiciju i običaje vekovima čuvane. Vekovima očuvani vlaški običaj od zaborava zauvek sakriveni. Kolende kako su nam naši preci preneli. Oni nisu kreatori toga, ali su oni bili ti koji su kolende preneli sa kolena na koleno od davnih, davnih, pradavnih davnina do današnjeg dana. Od mnoga zla sačuvana i do danas nama prenešena. Ja kao dete u toj moj rodnoj Petakovici ne sećam se da sam ja učestvovao u kolendi, ali sećam se kao dečkić od možda desetinu godina da su koledari navraćali kod nas kući u večernim satima i po tadašnjim i sadašnjim običajima čestitali nam Božić, čarali nam vatru sa kolendrom. Kada govori za to davno vreme u toj Petakovici, seća se da su moji išli u kolendre, to je moj očuh. Seća se da u kolende je išao Milojković Tihomir. Sećam se da je u kolende išao Trajlović Slavoljub. Sećam se da u kolende išao Trajlović Milan. Sećam se takođe Pajkić, Avrama jednog i drugog, Mikulja i oca njegovog Avrama, jer se jedan i drugi ime Avra. Sećam se pokojnog Radojice, sećam se pokojnog deda Pante, deda Vladimira, sećam se Milana Novaka, sećam se deda Jovicu Lopontrila. Svi su oni išli u kolende, sve njih se ja sećam sada. To je bilo, kažem, 67. 8. do 70. godina. Kasnije sigurno kolende se nisu održavale u tom delu sela. Možda u ovom delu da. Ali danas sam pokušao da porazgovaram u Srbu Galonja.
njega sam čuo ove reči. Do pre drugog svjetskog rata, kolente, u svim vlaškim mestima se održavale masu. I čak za vreme drugog svjetskog rata. Posle drugog svjetskog rata je to bilo umanjeno jer je zakonima tadašnjim bilo, da kažem, delimično zabranjeno, ali su ljudi uspeli da tu tradiciju sačuvaju i prenesu je nama sada. Kada se bližimo kroz vreme do 2000, te 2000. godine, na moju inicijativu i na inicijativu Kočuha Dragiše da organizujemo i da vraćamo već zaboravljenu tradiciju koja se zove kolende. Neki ih zovu i kolendre. O tome sam opisao nešto i u knjizi Melnica selo u Mlavi. Da kažem da je to na 255. strani knjige ove Melnica selo u Mlavi. Ja sa mojim očuhom ovdje u razgovoru sa nekoliko mladića ili dečkića iz sela, dogovorimo se za kolende da to obnovimo. Svi su se pitali oni, a šta je to? Jedva sam ja znao. Tako da, koliko sam ja uspeo da im objašnjavam, toliko i nisam mogao. Ali, zahvaljujući mom pokojnom očuhu, idem u kolende. Ispričao je on nam kako. To je bilo par dana pre badnjeg dana. Na badnje dana kupili smo se u popodnevnim satima ovde. Dogovorili smo se po instrukcijama mog očuha, ko će da bude baba, ko će da bude deda. Ja se sada više ne sećam ko je od nas šta bilo, ali znam da je tako bilo. I učesnici u svemu tome onda su bili ovako. Koje sam ja uspeo da na papiru stavim i sa ljudima koje sam juče razgovarao i danas u toku dana koji su bili prisutni onda i koji se sećaju tog događaja. Ovako kažem, kolende 2000. godine. Za organizatora stavio sam sebe, ne da hvalim sada, nego eto ja se osjećam da sam nekako to onda pokrenuo. Pored mene koledari su bili Pavlović Saša zvani Đura, Mitić Dragan zvani Buki. Sa njime se danas razgovarao povodom toga. Bio je Serafinović Aleksandar i Serafinović je Denis, braća, koju sam uspeo sa Denisom sinoć da razgovaram. Dragojević Aleksandar bio prisutan. Nikolić Dragan, to je moj sin. Gavrilović Dragiša, to je moj očuh koji nam je dao instrukcije o svemu tome. Gavrilović Mirko, to mi je brat po majici. Budimirović Miloš Miško, moj komšija. Nikolić Dejan Deki. Novaković Milomir. Pokojni Matejić Deja, Vladir, imao si rovo, potom dušu prostor. I pokojni Trajlović Mirko, zvali smo ga Katrana. Tog dana mi smo se okupili ovde i po instrukciji starih, da kažem, mog očuka, u večernjim satima maskirali se i krenuli put istočnom delu sela. Obišli smo desetinu kuća, prikupili smo u to vreme 3, 4, 5 kilograma mesa, kukuružnjeg prašna, malo vina, malo rakije. Mnogi su nam dali i rješnike,
davali su nam porase, davali su nam možda i po neku paru, možda kasnije u kasnijim kolendama, onda ne mogu da se sećam. I kada smo natovareni došli ovde kući, pitamo se šta ćemo s time. Moja pokojna majka Ljuba, ajde, ona je žrtva da to sa nama nekako spremimo, pržimo, kuvamo kačamak i tako posle 12 sati dočeka smo Božić uz hranu koju smo doneli sa terena. Možda je to sramno sada reći, po meni nije, jer je to tako bilo. Takvi su običaji bili i pre Prvog svetskog rata, takvi su običaji možda bili od postanka kolenda, ko zna, još od pre Hrista ili iz praistorijskog vremena. Takvi su običaji bili i pre Drugog svetskog rata, koji su posle Drugog svetskog rata, zbog nama poznatih, iz nama poznatih razloga, ukinuti, zabranjeni, ne znam. Ali su ljudi opet na neki način uspeli da sačuvaju i da nama prenesu što su nam preneli te 2000. godine. 2001. godine. Isto smo mi bili pokretači toga. Jer se to čulo od jednog do drugog, e, slušajte, kolende smo pravili tamo, to je ovako, to je ovako. Stariji ljudi se tu uključili i sledeće godine smo organizovano 2001. kolende slavili u, ili dočekali, ili proslavili, ne znam kako, o kolendama nemam ja izraz, možda neko ima. U Domu kulture. Kazani su bili iznajemljeni. Mislim da je jedan kazan iznajemljen onda od Dragi Lustana. Sada mu prezime ne znam, ali znamo svi o kom čoveku se radi. Sećam se da je onda oko kazana bio Vasa, moj brat po ocu. Bio je sve kugalonja, ali ako imamo strpljenja, vidjet ćemo ih. Imam video zapis celog toka tog događaja onda, iz 2001. 2002. Po mom mišljenju, isto se meso prikupilo sa terena, ako se ne varam. Ali već 2003. zbog pojave trikineloze odlučili smo da svinje kupujemo za klanje. Tako smo i uradili. Ako se pitamo odakle nam bio novac, novac smo dali nešto mi organizatori i imali smo malo sponzora koji su davali i po neku veću paru. Plaćanja ulaznica nije to bilo odmah u startu. Možda druge, treće godine krenulo je i sa naplatom samih ulaznica. Posle te 2003. četvrte kolende su najverovatnije ušle pod rukovodstvom mesne zajednice. Kasnije uvek mesna zajednica bila organizator kolendi. Da ih ne zove manifestacijom, mislim da to manifestacija nije. Da ih ne zovem da su to verski običaji, mislim da verski običaji nisu. Verski običaji pripadaju pod crkvenim običajima, a naša pravoslavna crkva, mislim da te kolende ne uvažava i da su to paganski
običaj, koji su naši preci sa kolena na koleno preneli i uspeli da sačuvaju do današnjeg dana, ko zna iz kojih vremena i kroz kog pakla su prošli, da kažem, kolende prošle i sačuvane do danas kao što jesu. Danas je to već drugačije. Kada govorim za tu zadnju, evo, prošlu godinu, jer sam uvek bio u kolende i ja. Nešto sam fotografisao, nešto sam snimao kamerom. Nekada sam bio i organizator kolendi, to je bilo, mislim, 2002. Najverovatnije, sećam se, onda sa pokojnim Radetom Petkanom, ako se ne varam, Vičentijem Predićem, Sinišom Maksimovićem. Stacija nije. Tako da sada mesna zajednica ima i stolove svoje, zahvaljujući donatorima. Ima i klupe svoje, zahvaljujući donatorima. Ima i sudove dosta svoje, zahvaljujući donatorima. Ima 3-4 kazana, ne znam koliko tačno, zahvaljujući donatorima. Ove godine kolende se nisu održavale. Po pitanju odgovornih za to, rekli su da je kao što jeste. Desilo se nama nešto loše, preminuo je naš predsjednik mesne zajednice, Kanović Ljubomir. Njemu neka je večna slava i hvala. Odgovor od nadležnih iz mesne zajednice je bio taj da kolende se ne održavaju zbog, evo, ovog slučaja što se desilo. Odgovor nisam čuo od njih, da li je dan žalosti ili nije. Verovatno će vreme da kaže svoje i verovatno će i savet mesne zajednice da kaže jednostavno narodu, ljudi, kolende nismo održavali zbog toga i toga. Ako je dan žalosti, slažem se. Ako je nešto drugo u pitanju, trebali bi svi da znamo. Ja samo znam da je i on sam voleo kolende, voleo da se druži, voleo je folklor, voleo je kulturno-umetničko društvo kojem se svi mi dičimo i nosi ime našem jedinom Vlahu, junaku iz prvog srpskog ustanka, Paulju Matejiću. Ja se sećam pre 10 dana kad je pokojni Ljubomir, kada je dodelio zahvalnice koji su učestvovali u susretima sela 2015. da na kraju je rekao da se svima zahvaljuje na uloženom trudu i njemu koji su pomogli da do prvog mesta dolazi, to jest da dođe KUD, kulturno-umetničko društvo, i izrazio je zadnjuš na završetku, izrazio je želju da se vidimo na Kolendre, koje je on jedno čekao. Ja bih se zahvalio
svi moji saradnici koji su uspeli da mi pomognu i da dođemo do ovog prvog mesta. Još jednom bih na kraju čestitao svima vama Novu godinu i Božić. Pa se vidimo na Kolendre. Još bi ovo da kažem da većina naših meštana Melničana ove večeri na Badnje veče 2016. godine odlaze u druga sela. U razgovoru danas sa nekoliko meštana, uključujući Metiš Dragana, uključujući Sašu Đuru, neko će otići u Ranovcu, neko će u Stamnici. Ne znam samo ako ih neko pita zašto ćete vi ovde kada vi imate kolende u vašem selu. Ne znam šta će oni reći na to. To najverovatnije čućemo sutra od njih. I to je još jedan razlog da je bilo mesta i bilo načina da se kolende održavaju u Melnici i ove godine, i pored toga što se desio taj nemio događaj, preminuo naš predsjednik mesne zajednice, prijatelj, drug, dobar roditelj, dobar otac, Lukanović. Kažem da je moglo da se nađe način na koji bi se organizovale kolende, ne u nekom skromnom duhu kao prošle godine, primjer, nego u nešto nižem. Pa ako je bilo potrebno da isfinansiramo nekoliko nas od samih meštana koji želimo da te kolende nastavljaju svoju tradiciju i svoj duh, kako su kroz vekove postojale i održavale do danas. Ali nažalost, čelni ljudi mesne zajednice koji su ostali posle pokojnog predsednika nisu mogli da nađu načina i rešenja, nego jednostavno nema kolende. Razlog poznat nama koji, evo to što se desilo. U svoje ime kaže da je meni žao što kolende se nisu održavale u nekom minimalnom načinu koji je sigurno bi mogao i da se i pokojnom ljubi priređuje 101 i da se po našim vlaškim običajima njemu namenjuje hrana i piće, jer je voleo isto što i mi svi volimo. Njemu neka je Bog da prosti. Još jednom za kolende ove godine vidjet ćemo šta će da se desi iduće godine i zašto je tako. Možda nekom neće da bude prijatno kada kažem ovo, da su kolende u zadnje vreme postale i profitabilne za pojedine.
kada kažem profitabilne. Isto su uži članovi koji prodaju i njihove poljoprivredne proizvode poput svinje za klanje, ajde ne kažem da za dobru cenu. Verovatno zato se i pojedini guraju da budu u upravnom nekom odboru da bi bolje prodavali njihove proizvode sutra. Znam da nekome neću da bude pravo to, ali ja hoću samo da ti razmišljaju kako je nama bilo te 2000. godine. Ne mora da bude tako sada. Ali neka bude kao što je bilo 2003. i 2004. Koliko znam, a ne tvrdim, da za te seoske manifestacije donira tu i opština jedan deo sredstava, ali mislim da to niko šire ne zna sem užeg kruga organizatora ili da kažem užeg kruga mesne zajednice, jer je to jedino telo koje upravlja sa svime. Svima vama sretno Badnje veče. Успех.